su umrli, on je vaskrsavao te ljude. Nije dao život tom telu i sad on ne zna ništa. Ne, ne, on zna, seća se svega. Znači, on vaskrsne kao ono što je bio. Svest se nastavlja. Kako to Bog radi, ja pojma nema. Okay? Koja je to tehnologija, odnosno način, šta god. Ali, da Bog to pameti, smatram da pameti. Neki smatraju, neki zovu tu priču soul sleep ili spavanje duše. Dakle, da na neki način postoji jedan naš neki, neki nus, neka suština naša, koja nije svesna i koja jednostavno Bog je stavio na hard disk i taj neki softver, ajde tako kažem, jeste softver i onda baš taj softver posle stavi u novi hardver, jel? Ali u prilikom vaskrsenja. Od koje deobe ćelije nastaje svest i od čega? E, sad to su sve tajne slavenja, to kako to. Mislim, čak ta svest, ne znam, ne znam kako bebe, ali recimo, ja se ne sećam ni čega, tri godine. Kažu da postoji prenatalna trauma. Dobro, da. Znači, ne može da bude prenatalna trauma, to je nemo, drve to. Da. Mislim, ne može drvo da bude prenatalna trauma. Mislim, nešto, neka masa bez svesti, bez odlučina. Pa ne, da, ali zato je, i recimo, teolozi, kad hoće da objasne nekih tradicija, kaže da, čovjek nije samo telo, već ima i dušu. I onda ta komponenta objašnjava i svest i ne znam šta ja znam to. Ali poenta je da, ne znam, ono što ja mislim jeste čovjek nije tako dihotomno biće, nego je ceo. A što ne gledamo? Dakle, da čak njegov softver je na neki način prožet kroz njegov hardver. Da znači da to sve zajedno nije odvojeno, nije ono dekartovski, jel? Misao jedno, telo drugo, jel? Ne, nego je to sve zajedno. Mislim, nije bolje fraktalno gledati to kada se to sve samo onako širi. Na što misliš? Pa ćelije se povežu, pa se... Ne, jeste, ali do koje mere ta ljudska celovitost? Do koje mere to? Mi ne znamo. Snimaju se filmovi gde ljudi kažu da ti možeš, ne znam, neke teorije, da ti možeš mišlju i tako dalje, taj softver može toliko da ovlada materijom da, ne znam, može da se prolazi kroz zid ili šta god ne bi. Ja ne znam, Isus je mogao, recimo, nakon vaskrsenja, ono, samo nestane, ili se pojavi, ili, znaš, promeni lični opis, da ga ne prepoznaju, ili... Šta je, znači, to je, znaš, to je, šta je to, čovječe, to je tek to ne može da razumem, mislim, pokušavam da samo pokrijem ovo što, znaš, znam vezano za sazrevanje, jer to je put, a sad ta tehnologija, to... Kako se to, šta je sve moguće, pojma nemam, ne mogu s time se baviti. Jeste zabavno, zato što ima do kraja života zabave, možda se uči i da se otkrije. Ja da vam pročitam sad nešto što sam napisao doktorki moj jutros. Ajde. Ali nisam je posao, bio sam jutros na biološkoj terapiji, ja imam ulcerozni kolitis. Znači, pre 5 godina sam imao ozbiljne zdravstvene probleme i od tada sam na toj nekoj terapiji, kao skupoj biološkoj, i kojom oni kao mene spašavaju. Sve u svemu, da ja nisam sebi uradio šta sam uradio, da sam se ja ne bavim s ovom predačem kako se bavim. Ja bih sad bio neki ono zadat, ono depresivni bolesnik koji ono nema nade da bolje sutra i tako. Sve u svemu, ja danas došao s doktorkom Ozbu, a inače pre par meseci u januaru sam je poklonio Gabor Mateja kada telo kaže ne knjigu. I onda kada ne mogu sad u februaru ću ja to počitati, pa tad sam normalno dobro. I ništa, jedna terapija, druga, treća, ništa mi je nikom. Sad ću porazgovaram sa ženom. I danas odlazim, ja tamo spremio i jedan govor. I tu očekuje mi njeno kolega, asistent, mlađi. I on radi mi to što inače ovdje opisuje sve to. I eto je onda se pojavljuje. Kako se ne biš rekao odlično, kako ste vi loše, što ste loše? I onda je rekla, otprilike ovo zato što mi je pun ono sve. Pročitala za njim, aha. Ne, bilo to ono pun mi je svega, daj mi cigaru, idem napilje da ono kao, už i zapalila napilje. I sve od svema jednog poznala, ok, znači, vjerovatno nećemo da govoriti baš danas. I u jednom trenutku sestra kaže, nemoj više, jeste vi popunjeno ovaj formular? Koji? Kaže, pa kao depresiji, onim kao,
s pacijentima, rekao, dobro je neko počeo priča o tome, ko je to krenuo da radi kao studiju. Jer niko te tamo ne pita za tvoje psihičko stanje u bolnici, nijedno mi nisu pitali kako si ti, si dobro, čini se baviš, na ti, ovo ono. Ništa, samo ono rokanje, lekovi, smaranje, bodenje, krv, vađenje, grozno. I ja rekao, hoću, dajte mi ono. Ja sam duzio i popunio onaj formular, stvarno sam bio nekako optimističan i pozitivno popunio. Sam stavio fus notu dole, rekao, pre dve godine da ste mi dali ovo sve, bi dobili superne rezultate. I ako vas interesuje da razgovarate sa mnom o tome, tu sam za sve iz eksperimente, ostavio broj telefona, rekao, prezvali mi smo ovdje, ali ne raspolagam, što i jesam, stvarno želim da radim s doktorom. Da vidimo kako da pomožemo pacijentima, mislim da znam, da imam neke iskustva kako sam sebe prevazišao, postoje neke i disanje i svašta. I sad sam je napisao pismo, ono, koje je jako teoriju zanimljivo razvoj. Napisao sam je u početku da nisam nija pročitao knjigu Gabor Mate, što je istina, i rekao sam znam otprilike o čemu govori. On priča o traumama da su uzrok svih psihosomatskih degeneracija kod čoveka, i različite traume se na različite načine manifestuju u telu i psihi. U njegovom slučaju to je bio slučaj odvajanja od majke, kada je bio jevrejska beba u Budimpešti za vreme Drugog svjetskog rata, to znate vjerojatno. I tako. I kaže, na prvi sam odmah sa ovim temom bavio već 20 godina, uspio je sebe da sredi tek pre par godina u srednjim 70-im. I danas kada ga gledate i slušate, on odaje utisak osobe od 30-40 godina koja je tek skupila i shvatila šta je pravi život, što je istina, ti znaš njega, brate, nemaš šta priča, čovjek ima 80 godina. On sedi ono u nekom ono lotos položaju, ispovirano priča, ono ne. Je tako? Stvarno je ono, da, ne možeš da povežeš. Kad je rekao 70 godina, tek tad sam vidio bore. Ne, potpuno da. Odrelo čovjek. Ej, napisao mi, koja je najveća trauma koja je preživjela većina ljudi? Rekao, po meni je to rođenje, koji je u moderna vremena veoma nasilno i odvajanje od majke, bezbedno od matrica za koji je beba bila vezana. Sečenje pupčane vrpce i pretpostavljam da je to prvi osjećaj ekstremnog bola. Jer zaista jedan stvarno meni su prčkali oko stomaka, ja stalno imam taj i napisao mi kao, mislim da taj bol ostaje u sećanju i zbog toga se čovjek vezuje za stomak koji se ujedno smatra za drugi mozak. Što kažu da emocije se osjećaju kroz stomaka, zapravo to kad kažu, stvarno mislim da beba kad ju sedne što i koje dalje. I nakon toga beba osoba ceo život traži dokaz da je svet bezbedno mjesto, a ako mu okolinu tome ne pomogne, nastaje trauma. I tako je razvijem bio teoriju, ja tamo želim. Nisam joj poslao to. Neka, poplaćaš. I tu zapravo počinje vaš posao koji bi trebalo da bude da pokažete pacijentu da takvo mjesto postoji. Ono što se dešava je da kada primite pacijenta u bolnicu, prvo ga zapraštate dijagnozom, plus kad sad zna da boluje od nečega čemu se ne zna uzrok i nema leka, onda ga stavite na torturu bodenja iglama, nasilnog buđenja sa rigidnim vizitama, uglavnom okruženjem koje se zastoji od očajnih ljudi, a lošu hranu da i ne pominje. Znači, haos. Ono što toj osobi u tom trenutku treba je mir, kroz koji bi mogao da sam sebe iscele, to je jedina stvar koje nema. Također vi kao doktori, da biste izlečili pacijenta, morate biti u miru sa samim sobom, kao i okolinom, a to vi niste. I imam još da je pišem tu ono... Jesi poslao? Nisam joj još poslao. Mislim da će bude... Da, to će biti to od naše, od naše saradnje. Ali, ja stvarno mislim da je to tako. Da je to stvarno to stečenje. Mislim, baš što se tiče tih ljudi koji imaju se gastro... To je za Zoricu pitanje. Znači, znaš, ti si odsečen od matriksa i ti, ako ne dobiješ, te ne zagrali okolina, odmah ono majka, porodica, ti nekad ti se nalaziš negdje u nekako. To jeste, da. To jeste. Znači, postoji nekih pet ili šest intuitivnih potreba čoveka, koje ako se ne zadovolje, čovek razvije drugo očekivanje. I ta očekivanja su loša. Ali se on prilagođava tim očekivanjima zato što je imao iskustvo traume. A njegovo prilagođavanje očekivanjima je tako da on postaje agresivan, postaje opasan. Opasno zato što se štiti. Da. Ali ja stvarno mislim da to s pupkom ima mnogo veze. Mislim, zamislite beba koja je ono, ti to moraš da imaš negde zabeleženo, to sečenje i odvajanje, to je ta pučena vrpca ima nervne ćelije. I sigurno osjetiš ono, i to je odjednom
ti si ono, 9 meseci, ono, kao ono, super, odi se jedno svemir, ono, i odjednom, zekete, još sad kad te uzmu, ti ne ideš kod majke, ne vidiš u inkubator, ili ono tamo sa drugom decom, dok meče tamo da ti vrište, ono, da, u glavu. Ali imaš i to da je, su deca otporna, otpornija su nego odrasli, zato što su, se rađaju sa tim, kako kažem, rađaju se nepovređeni. Pa da li ga povrediš odmah? Znači, dobro, ali ona može da izdrži dosta toga. I znaš koje su? Najveći problem su te traume koji se odrasli sećaju. One su najdublje. Pa dobro, jeste. Zato što, znaš, imaš traume koje su takve, recimo iz veza. Traume iz veza. Koje su takve da jednostavno osoba ne može više nikoga da voli. Ne može se otvori, jer svaka veza bi trebao, osnova je poverenje. Nema poverenja. Opekao se ili opekla se, ali u vezi. Znači, na što da liči to? To je površno, to je, ne znam, na nivou fizičkog, ne znam, zadovoljstva i nekog zajedničkog života koji više liči na životarenje i iskorišćavanje u grupu. Ja se sećam jedne moje situacije iz života, znači klinac sam služio u malom stanu, gledao sam nešto po TV-u, šta sam ovo gledao, ovo sam gledao tri stvari, ja, 80-ih. I roditelji su krenuli nešto, se svađaju, ali ozbiljno. I kako se zove, ja sećam u tom trenutku sam otišao u WC, zakon, ono, zatvorio se i plakao, dok su ovi tamo šizeli i dalje. E sad, zašto sam ja plakao? Znači, zašto dete plače? Znači, zato što se roditelji ne vole, zato što roditelji nemaju veru, ili, kako kažeš? Znači, da li si ti imao neko, to gubitak vere, da li je u pitanju gubitak vere u veru? Znači, deca imaju neku veru. Imaju poverenje, da. A poverenje, imaju očekivanje, da. Ali to je ovo poverenje kojem ti sad u kasnijem životu težiš. Znači, da vratiš to poverenje, kako kažeš? Da. I ti zapravo, u primjeru, kod svojih okruženja, ako ne vidiš tu veru, da oni su bezbrižni. Zato ja govorim babi, ono, moje unuke. Ženo, nemoj bre, onda se ne reši, znaš, ta ono neke ono sekiracije kao neka briga, tom brigom ništa ona ne rešava, samo unosi nemir. I kao ona brine za budućnost, ne brineš ni za što, kao, ako bi razložili stvari, ti si najsebičnija osoba na svetu, sa tom brigom. Jer ti sa tom brigom zapravo ukidaš veru. Pa da, tako je. I to je kod ljudi najveći problem, što nema što zapravo oni su izgubili veru. Ja kažem prije skoro drugaru, znaš što, zašto su naši preci bitni? Samo zato što mi nemamo vere. Mi da imamo vere, oni ne bi bili bitni. Pustili bi ih na miru, ja. A oni lepo se razlože. To si upravo. A ne da ono očekujemo od njih da će nešto sredo, oni su glupi koji mi. Na koga misliš, na preci? Pa mislim preci, ono, isto su u istim sam ono šablonima. I oni nisu imali vere, ako si ti došao do toga da ti nemaš vere, i očekuješ da će oni nešto da ti. Da imamo vere, pustili bi ih. Ne, to je lepa primetba. Ja sam, ja imam neku, imam iskustvo u stvari, da sam jedan veliki deo života, baš kad je u pitanju religija, sledio autoritete koji su bili oko mene. Mislim da je to normalno. Međutim, u jednom trenutku ti meni autoriteti počinju da smetaju, postaju tesni. Tesni. I onda sam imao problem, da li ja idem, radim nešto loše ako počinjem da pronalazim ljude koji mogu dalje da me vode. I onda je bilo jedno vreme onako borbe, ali dosta su mi postdiplomske studije pomogli u tome da se oslobodim. I onda sam video da ti autoriteti su me oblikovali. Ja tačno znam šta meni pripada od svega toga što čitam i dolazim u kontakt okolo, a šta mi ne pripada uopšte, što nije uopšte, što je van neke moje uopšte želje. Ja. I onda vidim da ja te autoritete nosim u sebi, ali u smislu da sad imam nadgradnju koju oni nemaju. Ali oni su mi temelj. Znaš, ne odbacuješ to, nego ideš dalje nego što su oni došli. I onda kada
kad dođeš dotle da ideš dalje, nego gde su oni došli, jedino ko može da te, moje iskustvo, jedino ko može da te mentoriše je Bog. Ali on ti onda šalje ljude, tačno određeno, pa jednog pa skloni ga, pa drugog pa ga skloni. Tačno vidiš, znaš, tačno vidiš kako se smenjuju. Da, tačno ono, dobiješ učitelje koji treba te nauči nešto i se sklone. To je neverovatno, toliko živo, toliko... Koga ti poti je sad učitelj? Pa, imaš ne, imam jedan proces u kom se nalazim. Trenutno nešto ne... Volim da onako samo posmatram sa strane i osluškujem, znaš. Ali nije, jedno vreme sam imao, sada trenutno imam bukvalno to, imam grupu ljudi sa kojom prolazim kroz određeni proces sazrevanja, suučavanja i tako dalje, i onda kroz to šta mi dođe, to je ono što, znaš, doživljavam. Osim toga što, recimo, čitam Bibliju, što imam molitve, što to sve, znači imam i ovo. Znači, tako da je, kao da se iz života, iz nečega što radim, dobijam feedback s ovom. I usmerenje, da. To se, ako se radi iz mira, to sve ide glatko. Da. Taj mir je zapravo... I naučiš puno, znaš. Vidiš da ti možeš da nastaviš dalje unutar svih onih, kad recimo dogmatika, ona povlači određene granice. Ali ti vidiš da unutar tih granica imaš mnogo velike dubine u koje uopšte nisi, kurtine, dogmatika nije došla. Ali moraš, imaš tu, znaš, imaš puno prostora. Ali da dođeš do toga. Da. Ali to mora da bude, to je ono što u transcendentalnoj medicini, meditaciji, kažu kao da se dosegne taj nivo. Na primjer, David Lynch je ono veliki ono pobornik toga i on ima ono snimak njegove godine da onda ide i drži seminar, pa redite mi priče. I oni stalno pričaju o tom nekom nivou kao na koji ti kao upadeš stanje i s koga si ti povezan s ovim sonim. Glupa je stvar zato što ti nemaš to da abstraktno objasniš čoveku. I onda ljudi tako sede kao degeni i kao nešto ono žmure i nemaju pojma šta rade godine. Mislim, ja ne znam kako se dosiže taj mir. Vidi, ono što sam ja na osnovu ovog... To sve mi vibracije. ...ovih blaženstva u propovednoj gori i to da su svako blaženstvo stvari sledeća faza. Ono što sam ja naučio, a i što sam prepoznao i kod drugih autora da pišu i tako dalje, ali sam primenio na taj rast baš vernika, jeste da je jedna od glavnih stvari gde se postiže to, jeste kada se pravda, osjećaj pravde i milost integrišu u čoveku. Kad čovek je i pravedan, jer pravda i milost su suprotnosti. Znači, jer si pravedan, ako si pravedan, ne praštaš. Ako praštaš, nisi pravedan. A kada to spojiš, dobiješ paradoks u čoveku koji stvara potpuno novi karakter u čoveku. I rezultat je da postaje prvo čisto srce i on počne da nosi mir. Znači, on je, kako kažem, pravedan je, ali prašta. Razumeš? Znači, ide i njegov etički kriterijum je ogroman, ali nikome ne zamera. Znaš ti šta je to? A on je taj svoj etički kriterijum platio debelo da bi... Potpuno je čudak, razumeš, ali nikome ne, znaš, ja još nisam tu. Ja, pazi, ti kad osjećaš to stanje mira, znači, to je, ego u tom trenutku ti je jak, u smislu da si ti stvarno stabilan. Da, ego je u funkciji... Ali ne u negativu. U funkciji ljubavi, da, u funkciji ljubavi. Ali šta je sad fazon? Ne, ali... Taj ego je nepodeljiv. U smislu da ne može ništa je možda. Ne može. E, sad dalje šta se dešava. Ali šta je funkcija to osobe koje uđe u to stanje? Što je totalno smešno i to kad kažeš ljudima to onda potpuno ono... Znači, oni treba da idu okolo i da udovoljavaju tuđi ego. Znači, oni treba da idu okolo na taj način što će da ih prave srećni. Ne ono kao, e, aj pokoljujem sad ono, ajde. Ne, nego da idu okolo i da bukvalno samo, što se kaže, to se čak ono snishodljivo, ono, da... Znaš, idu okolo i neko sad kao, ja bi sad ovo, nema problema, sad ćemo to.
Samo da ti budeš meni srećen. Ja bi ovo, dok ne dođu ljudi od toga da se prezasite jednostavno tim ono, da im postane dosadno više da im se udovoljava i da oni uđu u to. Pa dobro, znači to je opet davanje, ali pazi, zavisi na koga najdeš. Imaš ljude koji su jako opasni. Znači imaš ljude koji su, koji će da ti uzmu sve. Znači samo ako... I da ne bude dovoljno. I da se ne okrenu uopšte. Ali da ne bude dovoljno. Da, i da ne bude dovoljno, da. Ajde, i da uopšte nije ni svestan, zato kažem, nije samo da voliš, nego i da naučiš da primiš ljubav. Da prepoznaš kad te neko voli. I da budeš zahvalan čovječ, to je retko. To je retko. Iskritikuješ na fin način. Znaš, kako da iskritikuješ čoveka koji je slep i glup? Kako? Šta da mu? Šta? Razumeš ti? Sve što mu daš, to ništa ne oseti. Zato što je on u sebi uplašen. Zato što u sebi, njegov ego je u funkciji preživljavanja. A onda možemo reći stvarno da ljudi mogu da ljudi kada prelaze ni nivoje, znači postojite neka prevencija. To je proces, da. Ja kažem, ja bukvalno imam osjećaj kao da taj čovjek koji sam ja bio pre dve, ko su godine, kad sam to ono bio na ivici glupih misli i svega i svačega, stvarno ono dno jedno, ali dno nema smisla ono kao, nego dno da ne možeš da veruješ da se takav slabić, mislim da toliko...